Neka opšta konstatacija je da je nepotrebno bilo teško, ali shvatamo kako ste se vratili iz Surdulice dok se sve to malo vrati na svoje. Pa dobro, trebalo je malo vremena se slegne. Bio je težak poraz za nas, iskreno, u Surdulici. Malo nam je poremetio planove, ali evo, vraćamo se na pobeđuški kolosek na nas, tako da... Prvo polovreme je bilo baš mučenje. Jeste, jeste, ali kao što sam rekao, dva boda na kraju se računaju, pobeda je bitna. O igri ćemo pričati na treningu, rešavat ćemo to u hodu i spremamo za sledeću utakmicu. Važno je smo prekinuli ovo Surdulicu i bacili je negde dalje. Tako je, bitno je se vratiti na pobedničke kolose. Samo napred. Pa,